Gospodine Vasiću, dobar dan. Dobar dan. Hoćemo se rukujemo. Zašto da ne? Ja moram ovako na početku da kažem. Znam vas 20 godina. Ja vas više. To je moj problem. Prvi intervju smo radili u Bašti doma, to nikad neću zaboraviti. Kad ste pobedili, izašao je iz sale mlad, zgodan, visok, naoči čovek i meni je bilo drago da razgovaram sa vama. Zato što je tamo bilo glasanje. Tako je, a ja sam išao da u septembru 2000. godine. Kasnije ste ušli u fudbalski klub Radnički, postali moj predsednik i ja sam za sve to vreme... Nikad nisam bio predsednik Radničkog. Ne, pa predsednik opštine. Da. A u Radničkom ste bili jedno vreme upravi. U upravnom odboru, da. Anđelko, Boža, Miroljub i tako dalje. Jedna fina uprava. Đoka. Da. I ja sam, s obzirom da sam tako vaspitavan, poštovao svog gradonačelnika. Utoliko pre što ste bili na talasu demokratije, bili su socijaldemokratiji. Ali zašto govorite u prošlom vremenu? Govorim o tom vremenu. Aha, da. Učinilo mi se rekli, poštovao sam. Da. Vreme je prolazilo, ja se slagao sa vama u mnogim stvarima i bilo mi je drago da znam Vladana. Ponekada smo se viđali i privatno, ali su relacije bile te. Kako se vremena menjala? Ne znam, život se menjao, menjala su se shvatanja i u jednom trenutku ja sam navijao za Zvezdu, za Zorana i podržavao vaš rad. U jednom trenutku, s obzirom na komplikovano vreme, na sve ono što se događalo, na tu koronu, u nekim stvarima smo se razišli. Ja sam to analizirao i smatram da ima krivica do mene u onom smislu da sam mnogo verovao narodu, ali sam i nosio neki svoj stav. Vi ste postojali sve jači, sve autoritativniji, došli u poziciju da budete deo vlasti i još uspešniji. I ja sam u jednom trenutku osetio da smo se vi i ja negde razišli. Razmišljao sam o sebi i mislio da sam pozitivno rastao. Kako vi razmišljate o sebi kroz to vreme? Pa svi ljudi se menjaju. Nema čoveka koji se ne menja. Između ostalog i zbog godina, i zbog iskustva, i zbog toga što polako starite i verovatno prolazite kroz razne životne izazove, upoznajete mnoge ljude, od mnogih učite. Odnosno, jedan pametan čovek je rekao da pametan čovek može da uči i od budale, a budala ne može od nikoga. A ja sam nastojao da budem pametan i da učim od svih. Tako da sam se sigurno i ja menjao. A sad, ovaj vaš uvod je tačan, ja bih rekao. Dakle, znamo se dugo i ja sam otvoren za javnost. I moja obaveza kao gradonačelnika ovih skoro punih 20 godina je da odgovaram na pitanje javnosti. Tako da sam otvoren za novinare, a u ličnim nekim stavovima zadržavam pravo da se sa nekima ne slažem. Kao i ja. Naravno, samo što to ponekad iznesem javno za govornicom, ponekad javno ovako u emisijama, ponekad u nekim razgovorima, ali najčešće i najviše u nekim razgovorima koji su privatnog tipa. Vi i ja imamo, s obzirom na posao koji radimo, zajedničko u tome što ima ljudi koji nas kritikuju i ljudi koji imaju pozitivno mišljenje o vama. Ono što je meni značilo dosta u proceni, to je da ste vi ubedljivo pobeđivali na izborima. I ja sam onda sebe pitao, čekaj, ovaj narod glasa za njega, a ovde na drugoj strani zove mene da je nečim nezadovoljan. Kako ste nosili to? Pa gledajte, ja sam, čini mi se, još u prvom mandatu to rekao za Slobodu i to posle toga često ponavljao. I to je bilo na naslovnoj strani Slobode, da je Isus Hristos došao u Pirot, bio bi crn. A kad ste pomenuli Zorana, mislite na Đinđića, da vas podsjetim i na isto njegovu čuvenu rečenicu, ne mora ljudi da me vole, neka me poštuju. Tako je.
Ja mislim da su ovi koji žele da kritikuju uvek mnogo, mnogo glasniji od onih koji su zadovoljni i koji iznose pohvale. Oni uvek nastoje da budu u prvom planu i kada su društvene mreže u pitanju i kada je nešto uživo u pitanju. Ponekad su oni nezadovoljni svojim ličnim životom ili ličnim problemom i žele tako da ga reše. Često na taj način upletu i vas iz javnosti da pod nekim krovom univerzalnih problema reše neki lični problem. I to je to. Dakle, uvek ima nezadovoljnih od pamtiveka. Ajde da citiramo i Bibliju. Još jednom, Isus je rekao, najteže je biti prorok u svom selu. I to jeste tačno. Dakle, jednostavno ste izloženi javnosti i nikad ne mogu da budu svi zadovoljni. Ako su svi zadovoljni, onda verujte, ne radite ništa. Sigurno. Onda će biti svi nezadovoljni. Tako. Nema mogućnosti da svima ugodite. Ja pokušavam da rešavam probleme. A to što sam pobedio 5 puta, ako uzmemo i taj izborni ciklus koji ste pomenuli 2000. godine, to je 6 puta, od toga 2 puta direktno, sve ostale liste sam vodio ja, pokazuje za mene nešto neverovatno, da punih 20 i više godina u jednom malom gradu gde se svi znamo i gde znamo maltene šta je ko juče jeo, ja imam veliko poverenje građana. Mislim i osjećam da ga imam i danas, ali to je nebitno za možda neke druge cikluse izborne i tako dalje. Ja ću biti zadovoljan da svoju političku karijeru okončam i pozitivno, naravno, i ponosan na rezultate iza sebe. A mislim da se Pirot, neskromno ću zaista reći, istorijski promenio za ovih 20 godina. Još jedan detalj samo u ovom uvodu. Ono što je takođe bitno, a to je da smo i vi i ja, ajde, neću kažem uspeli, ali evo nas i danas. Ja sam počeo 78. evo me i danas. Vi ste, ja znam, išli kao student na proteste i tako dalje, dakle, profilisani kako ste profilisani, i evo vas i danas. Ja politiku pratim od 90. godine. Možda čak i ranije od srednje škole, ali politička dešavanja od trenutka kada su uvedeni prvi, da tako kažem, slobodni demokratski izbori 90. godine. I tačno, u politici je najteže trajati. U životu uopšte je najteže trajati, u sportu je najteže trajati, ali ja mislim da je još teže... U ulici je, imate vi jednu finu izreku, i u ulici je najteže biti... Jeste, u sportu je vrlo teško trajati, ali mislim da je u politici još teže trajati. A to što ste rekli za ulicu, podsjetili ste me, jeste na moju jednu rečenicu, probajte da budete u klikerima najbolji igrač ulice. Da vidite koliko je teško među decom da budete najbolji igrač u klikerima. A kamo li da budete najbolji sportista u gradu, u državi, da budete najbolji političar u gradu, u državi itd. itd. Da vas iz jednog malog grada prepoznaju pa da vas stave više puta u upravni odbor NALED-a, u predsjedništvo stalne konferencije gradova i opština. Iako smo godinama bili u opoziciji sa republičkom vlašću, mi u Pirotu, da budete u političkom komitetu Saveta Evrope itd. itd. Mislim da se to ne postiže lako iz malog Pirota. I ko misli da je lako, nek proba. Nek se kandiduje, nek postane bolji od mene, nemam ništa protiv. Tako je, težak sam lokal patriot i meni je drago da je Vladan Vasić pratio sam vas na mnogim stvarima. Bio na ledu, znaju ga, rukuje se sa svima, dolaze ministri i meni je to drago. E sad, da li ću se... Ambasadori, evropski projekti i tako dalje, tako dalje. Da li ću se u svim stvarima slagati ja sa Vladanom Vasićem, to je moj stav. Ako novinar treba stalno da aplaudira, onda je pitanje kako će raditi. Ne, oko toga se nismo ne slagali. I vi imate pravo na svoje stavove i na svoje mišljenje i na to da mislite da sam u nečemu pogrešio. Ja odluku često donosim u razgovoru sa saradnicima gde se oni protive toj odluci. Ali ja osetim da je ona prava. Znate što je bitno? I posle izvesnog vremena se pokaže da je prava. Naravno, nekad i grešim, ali u većini odluka se pokaže da je ona prava. Pravilan demokratski način razmišljanja o vlasti i o medijima može da ima veliku korist u smislu, evo, Stefan i ja ćemo sutra u Šugrin. Kad se vratimo, vi ćete videti. Bili smo u Prisjanu, u Kamiku i tako dalje. Tako da,
ta razmena informacija može da bude jako bitna i ja svoj posao upravo tako doživljavam. Da menjam informacije sa ljudima i da onda i vi i ja i oni procenjujemo šta je to kod nas bilo dobro, a šta možemo da menjamo. Ništa nije večito. I ja tako doživljavam rad javnosti i medija. Dakle, ne samo da mi odavde jednosmerno dajemo informacije o tome što radimo, nego i da vidimo kako javnost reaguje. I to što vi kažete kad odete u neko selo, kako se živi, šta su problemi i kad neki drugi mediji napišu vama to koriste. O drugim problemima, naravno da. Dakle, mi, kao što sam rekao, ne doživljavam ja i ne treba čini mi se tako ni javna uprava da doživljava bilo ko od direktora ustanova kulture i javnih preduzeća da samo daje informacije, nego da ih prima, vidi kako su to informacije primljene, šta je dobro, šta loše, šta ima od problema. Naravno da je to dvosmerna komunikacija. Vi znate da ja uvek pominjem Misirlića, ruke na leđa, Šešir i Subotu. Ali ja sam to često radio. Sluša narod. I često radim. Da, vi slušate narod ispred kafića, na stadionu, u pozorištu, šetajući i tako dalje. Tako da ta razmena može bude veoma značajna. To je prvi deo. Idemo sad na ono što je život i ulazimo u sitne koščice. Imali smo tu nesreću da poslednje 2-3 godine živimo teško. Imali smo koronu, brinuli o porodici, brinuli o saradnicima i da ne nabrajam. Potom se dogodio ovaj rat, Ukrajina i tako dalje. To je drugi element. Treći element bili su izbori. Dakle, na jednom mestu u 2 godine doživjelo se mnogo toga. A kako se to doživjelo kod vas? Bilo je 2 ciklusa izbora, 2020. i sad 2022. Da. 2020. malte ne u sred izbornog procesa, pa je zbog toga su izbori bili odloženi, epidemija i to svetska, pandemija, koja se nije završila još uvek, iako je mi smatramo prošlošću, ekonomska kriza i, nažalost, nešto neshvatljivo što se desilo u Evropi, a to je ratni sukob, koji je definitivno uticao da, pored poremećenih odnosa u ekonomiji svetskoj sa koronom, sada sve to bude dodatno izraženo i naravno da se to nekako prelilo i na nas, jer smo mi deo sveta i kad kažem mi, mislim i na Srbiju i na Pirot. I nestašice osnovnih životnih namirnica, poskupljenja, energenti, neizvesnost kako će biti ova zima, povećanje cena građevinskog materijala, što se odnosi na povećanje cena izvođenja u infrastrukturi, a to znači da za isti novac možemo da uradimo manje. Dakle, zaista težak neki period, a ponovo period u kome čini mi se bilo sve prazno i bez događaja, jer smo imali one policijski čas, koje je sve bilo zatvoreno. Imali smo ograničenje rada kafića, nismo imali neke događaje u kulturi masovnije od koncerata, pozorišnih predstava itd. Dakle, čudna situacija u ovoj trećoj dekadi 21. veka, ali moramo da se prilagodimo i da idemo dalje. Dakle, život ne može da stane, život se odvija i pod najtežim uslovima, a naš zadatak je da taj život učinimo što je moguće lakše. Ovi stariji Pirovčanci, da ne ispadne da je sad ovo najteže. Pamte rat, onaj drugi svetski, pamte 90. Ali ove mlađe generacije... Pamtimo i sankcije, bombardovanje. Tako je, da. Pamtimo mi mnogo toga. Tako je. Ali ponovo kad krenemo i kad se, čini mi se, zahuktamo, da se opustimo, da radimo, da se razvijamo, da putujemo, desi se nešto loše. E sad, posljednji element u svemu tome, a koji simbolizuje i rad gradske uprave, to je kako ste se... Vi ste poznat kao čovjek koji ume budžet da pravi. Kako ste se... Posle 21. Vi niste znali na kraju 21. kakva će nam biti ova 22. Napravili ste budžet. Sad smo ušli u jedan talas svega i svačega. Šta kažete na to? Pa, mogu da kažem da smo i budžet za 2022. godinu realno planirali, a to pokazuje stepen izvršenja budžeta. Dakle, evo, danas je 1. jun. Mi imamo stepen izvršenja budžeta od 46%, a manje od pola godine. Znači, 30. juna bi trebali po idealnim uslovima, a uvijek je druga polovina bila malo bolja,
da imamo 50% budžeta. Ja mislim da ćemo... Plafon je 50, vi ste na 46. Ali sa 1. junom. Imamo još čitav mesec. Da. Ako se budžet ostvari za ovih mesec dana negde na nivou od 8% izvršenja budžeta, mi ćemo već imati 54, 55, 56% za pola godine. To znači da ćemo verovatno do kraja godine, ako se tako nastavi, ja bih želeo da se tako nastavi, imati 10% veće izvršenje budžeta od planiranog, a to znači da ćemo imati rebalans od negde 150 i blizu 200 miliona dinara možda. Što će verovatno kompenzovati ova povećanja cene u građevinskim radovima, u zahtevima budžetskih korisnika. To će vas posebno pitati. Pa ćemo biti negde možda na nivou onoga što su oni želeli, a mi smo bili malo restriktivniji. To znači... Objasnite ovom narodu šta to znači da je punjenje budžeta 46%. Pa ja mislim da je potpuno jasno. Dakle, ako je... Da, postoje ljudi kojima... Pa evo, ako podelimo 100 na 12, negde više od 8% mesečno bi trebao da se puni budžet po idealnim uslovima. Odakle se puni? 12 puta 8 je 96. Najviše se puni od poreza na zarade i to se i najbolje ostvaruje kod nas. I to je po meni najbolji parametar. Kada vi svakog dana ili svakog 5., 10., 15., 20., zavisi ko kad prima zaradu, u budžetu vidite prihod od poreza na zarade, to znači da je poslodavac isplatio novac, odnosno platu zaposlenom, i sa svim porezima i doprinosima, što je veoma bitno, jer se nekad dešavalo, ja se nadam da je to sve manje, da se dešava da daju novac bez poreza i doprinosa. U tim porezima i doprinosima ima penzionog osiguranja, socijalnog, zdravstvenog, ali ima i porez na zarade koji se sliva u budžetsku kasu. Kod nas se sliva deo tog novca i mi na taj način prihodujemo negde oko 900 miliona dinara godišnje. Pored toga je porez na imovinu, transferi iz republičke kase koji su već godinama isti, drugi porezi od drugih delatnosti, od prihoda građana, od ugovora o delu, porez na prenos apsolutnih prava kada neko kupuje stan, kuću, parcelu, pa plati kod notara ne samo overu, nego i u poreskoj administraciji plati porez na prenos apsolutnih prava, od prodaje naše imovine kao što je prodaje zemljišta, to je budžet. Tako mi punimo budžet i on ima neke svoje limite. I mi pokušavamo, evo, 20 godina sa svim mojim načelnicima financija koji su bili, da pravimo realne budžete. I kada su me pitali za RTS, za drugi dnevnik, sećam se kako pravimo budžet koji nikada nema deficit, ja sam uvek rekao ljudima, zato što krenem od prihoda, da vidimo koliko su nam realni prihodi, pa onda što kaže naš narod, prostremo se koliko smo dugački. A mnogi u gradovima sagledaju rashode, pa treba ovoliko, treba ovoliko, treba ovoliko, pa kad gledaju prihode, pa mi nemamo toliko novca, ajmo da podignemo malo prihode. Ali čemu podizanje prihoda kad znate da se neće ostvariti? A kako se podižu prihodi na račun građana većinu? Pa ne, možete i ovako, gledajte, ako smo mi, evo, plastično sad da vam kažem, ako, na primer, vidimo da je realno da ćemo ostvariti porez na zarade 900 miliona, a za nešto nam fali 50, može neki gradonačelnik da kaže, pa podignite vi ove prihode na 950 i taman ćete ove rashode da finansirate. Ali šta ako se ne ostvari za 950, onda ste u deficitu. Da. I zato mi uvek pričamo, ajmo realno prihode, a onda ćemo budžetskim korisnicima da damo onoliko koliko mislimo da treba. Znamo da često je to manje, pogotovo za infrastrukturu nikad dovoljno novca, pogotovo za van privredu, za kulturu, za sport, pa i za medije, ali zato tokom godine, kad nam se dobro realizuje budžet, onda imamo rebalans. Ja sam pred ovu sednicu i pred odbornicima rekao, ljudi, o čemu vi pričate o rebalansu u maju i svi tražite novac dodatni? Zato što smo ih tako navikli. Ali evo sad mogu da kažem, posle završetka maja, početkom juna, da ćemo verovatno imati rebalans u septembru, ako se ovako nastavi, jer vidim da je realizacija prihoda dobra. Ali vi ovo što kažete ima još jednu vrednost, a to je znači da privreda da radi, znači da ljudi primaju zarade, znači da život na neki način ovog naroda ima neku svoju sigurnost, a samim tim i budžet
ima svoju sigurnost i došli na 46. Upravo vam o tome pričam. Dakle, sad će ponovo ovi nezadovoljni da kažu šta ove priča, puna je nezaposlenost, male su plate, male se zarade i tako dalje. Ali cifre, ljudi govore drugačije. Znam da ćemo uvijek mi biti nezadovoljni. Ako imamo platu od 70, želimo 80, ako imamo platu od 40, želimo 50, ali naše cifre govore da kod nas ima prihoda od poreza na zarade, to znači da poslodavci isplaćuju plate sa doprinosima, da ima relativno pristojan broj zaposlenih, ja mislim da smo da je nezaposlenost na istorijskom minimumu i da naravno može tu još da se učini, ali da na istorijskom minimumu i da u Pirotu privreda radi, da je Pirot inače poznat kao privredni grad, grad u kome privreda funkcioniše i radi. Eto, ja privredu hoću kroz ovaj budžet, neću da posebno pričam o privredi, jer većina su privatnici i ni vi ni ja nemamo pravo da se mešamo u njihovu politiku. Ali ono što stičem utisak, više onih velikih fabrika, osim Tajersa, Tigara, D, nemamo. Ali ono što je jako bitno, imamo dosta, kako ih vi zovete, malih i srednjih preduzeća koje isplaćuju zarade i koje poštuju sve to, tako da neki balans tu postoji. Narod kaže da nije Tigar Tajersa, mi bi pukli. Ljudi, socijalizam je nas naučio na gigant. To je vrlo retko u svetu. I ti giganti su mahom multinacionalne kompanije. Tako je. Sva sreća te mi u Pirotu imamo jednu veliku multinacionalnu kompaniju. Kičma jedne ekonomije su mala i srednja preduzeća. Zato što u malim i srednjim preduzećima možete da zaposlite, ako je veliki broj malih i srednjih preduzeća, veliki broj ljudi, a ako se nešto desi određenom broju malih i srednjih preduzeća, vi to i ne osetite. Ako neka firma koja zapošljava 10-20 radnika propadne, to jeste gubitak, ali nikakva velika šteta za celu ekonomiju. A ako propadne kao nekada gigant 1. maj koji ima 7000 ljudi, to je katastrofa za državu i za Evropu. Zbog toga je ulaganje u male i srednje preduzeće jeste kičma ekonomije. I mi smo se u socijalizmu navikli da imamo velike fabrike, velike gigante, završiš školu i radiš u Tigru, završiš školu i radiš u 1. maju i to je to. Toga više nema. Hvala Bogu, Tigar postoji, ali generalno te filozofije više nema i zato je čitava borba poslednjih, ne bih rekao 20 godina, nego i više, ali u poslednjih 20 godina naročito, da se ljudi okrenu malim i srednjim preduzećima, da postanu sami svoji gazde, da tako kažem, i da ekonomija raste. I to je ulaganje i u poljoprivredu, ulaganje i u prateće delatnosti za ove velike firme kao što je Tigar Tajers. Tigar Tajers zapošljava puno ljudi, ali zamislite koliko on posredno zapošljava autoprevoznika, ne znam, ljudi koji iz građevinske industrije tamo rade, prehranu i tako dalje i tako dalje. Ove uslužne delatnosti, zatim sektor usluge, trgovine, ugostiteljstva, sve su to male i srednje preduzeće. I ono što sam hteo da kažem, da ne zaboravim, ja među mojim prijateljima sigurno više od 20 godina pričam hrana i energija, hrana i energija, hrana i energija. Sad se to pokazalo i sad svi pričaju o hrani i o energiji. Ali pričaju zbog toga što smo došli u situaciju da o tome brinemo. Da je i dalje dobra situacija, ne bi o tome brinuli. A uvek će biti i u narednom periodu kako civilizacija raste, razvija se i broj ljudi se povećava, i dalje će biti aktuelno i još aktuelno je svakim danom pitanje hrane i energije.